Юг Медиа. Организуваме протест на Вожния градом, зато што сме незадоволни удружением или фирмом Метла Такси, која е спустила цене мимо одлуки Скупштине, која имамо одлуки градски управе за природу и подопределу за ценовни услуга такси превоза у граду Лајскоце. Тоа е една тачка, прва тачка која нас боли, каде сме незадоволни сме дали и понашањем комунални полиции у граду не дозволявају нам да се паркирамо, односно да зауставимо на тротуар, да покупимо и да изадемо штерија из возил. Тоа е друга тачка. Трета тачка е, имамо проблеми со естетски преглед возила. Ранее било за едно возило трајни, значи естетски преглед. Сад сваки години плаќамо по 2500 годишно. Значи тоа е трета. И четврта, исто болна тачка нам е паркирање такси возила у граду, поготово горе околу болница. Могу ли да вас питам какав е проблем со метла таксијем да прецизирате? Метла таксијем возе старт нула, мимо закона, мимо уредбе, ова е градска уредба, значи градски цене су, тоа е нама град одобрио те цене. Од 2013 године, закон смо броје 18. новембра 2013 године, а почеле се ове цене 18. февруара 2014 године. Од тад возимо те цене, е сад се онашо кој вози старт нула, не знам километар како вози. Да ли то значи да вам отима муштерије? Како да не, па... Још је излепио на шофер Шајмлино, излепио је старт нула, свуда то... Како да не отима? Свима нама, не само нама и жути такси, свима нама. Зато смо си го купили овде. Да ли сте у губитку? Јесмо, велико губитку. Колико он то дуго ради? Ја мислим, нисам до четвртка прошле недеље ради то, значи 5-6 дана ради то, али то је много за такси. Юг Медиа.